Počinje prva borba, Vilaš Mersi Maović, Gariša Peđa i Selmača. Miđevde, šta ću? Biroj. Biroj. Ćo, prvi učeš ti. Aj, još na ruđu. Gareš. Samo velika arena, ali? Ja. Nema ga ti. Ne, šta, Borac je nula odmah. Sviš kada je sprivar. Pošto je, Selmačo? Vrati u mi tebe, pošto je!